Rojayasyam projasi masama soba samaya. Da nevolja bude veća, prođe cela godina. Ispred naše stare kuće lista bagrenje. Procveta će kad se vratiš, nije pitanje. Nešto mi govori da ti se ne žuri, ne ide se, tebi ne putuje, tamo s nekom tebi, hej, dobro je. Balkan Voice. Moja životna priča.